Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovu kvadratnu jednačinu. Kod ove kvadratne jednačine možete da vidite da imate neke zagrade koje su podignute na kvadrat. E sad, kad dobijete tako neku zagradu pa u njoj neki zbir ili razliku dva monoma pa na kvadrat, to se radi po formuli za kvadrat binoma. Mnogi često greše, pa recimo kad imaju tako dva monoma a plus b, pa dižu to na kvadrat, oni se koriste formulom da je to jednako a na kvadrat plus b na kvadrat, što naravno nije tačno. Nego se ovo radi po formuli za kvadrat binoma koja glasi prvi na kvadrat plus dvostruki puta prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. Ako je između njih minus, onda stavljamo kod ovog drugog člana da bude minus. Dakle, ovde sada imamo 3 minus x pa sve to na kvadrat, dakle, gledajući formulu, trojka nam je a, a x nam je b. I to je sada dalje jednako primenjujući ovu formulu prvi na kvadrat, to je 3 na kvadrat, minus dvostruki prvi, dakle, 2 puta prvi je 3, puta drugi, to je x, i plus drugi na kvadrat nam je x, znači bit će plus x na kvadrat, plus. Sad, radimo ovaj ovde, uzet ćemo po formuli to isto i da nam je ovo a, a da nam je ovo b, između njih je plus, tako da koristimo formuli ovo sa znakom plus da bude drugi član. Opet će biti prvi na kvadrat, odnosno a na kvadrat, plus 2 puta a, a nam je 20, puta b je 4x i plus b na kvadrat. To je 4x, pa sve to na kvadrat obavezno morate ovako da vičete zagradama i da stavite da je na kvadrat. I to je dalje jednako, opet i ovde primenjujemo tu istu formulu, a nam je x, a b nam je 15, znači bit će a na kvadrat, to je x na kvadrat, plus 2 puta a nam je x, b nam je 15 i plus b na kvadrat, to je 15 na kvadrat. Ajmo sad ovo da rešimo, ovde imamo 3 na kvadrat, to je 3 puta 3, odnosno 9, minus, ovde imamo 2 puta 3, to je 6, puta x prepišemo, plus x na kvadrat, plus 20 na kvadrat je 20 puta 20, odnosno 400, plus ovdje imamo 2 puta 20, to je 40, i puta 4, to je 160, x prepišemo, i plus ovo kvadriramo, moramo da kvadriramo četvorku, 4 na kvadrat je 16, i kvadriramo x, kada kvadriramo x, to je x na kvadrat, i to treba bude jednako x na kvadrat, plus ovde množimo 2 puta x puta 15, odnosno množit ćemo ovaj prvi sa prvim, 2 puta 15 to je 30, x prepišemo plus 15 na kvadrat, to je 225. I sad sve prebacimo sa leve strane jednakosti, ajde ovo sve što je bilo na levoj strani jednakosti ću na brzaka da prepišem, mogli smo i da ga sređujemo, ali nema veze, ajde prepisat ću ga čisto da ne pravimo neku veliku zabunu, a sad sve ove sa desne strane prebacujemo na levu i menjat će se njihovi znakovi, znači ovde je bio preznak kod x na kvadrat plus x na kvadrat, kad promeni stranu bit će minus x na kvadrat, ovde je bilo plus 30x, menjanjem strane postaje minus 30x i ovo 225 postaje minus 225 i to treba bude jednako nuli. I sada želimo da ih grupišemo i da sabiramo, odnosno oduzimamo, počinjemo od onog najvećeg x, znači najveći su x-ovi x na kvadrat i ovdje imamo plus 16x na kvadrat, to je 17x na kvadrat i minus x na kvadrat, dakle to će biti 16x na kvadrat. Zatim imamo ovdje 160x i minus 30x, to će biti 130x i minus još jedno 6x, to će biti plus 124x. I na kraju što se tiče brojeva imamo 400 minus 225, to će biti 175 i ovo 9 to je plus 9, znači 175 plus 9 to je plus 184, to treba bude jednako nuli. Ovde smo dobili kvadratnu jednačinu, pre nego što krenemo da rešavamo ovu kvadratnu jednačinu možemo da uprostimo sve ove koeficijente 16, 124, 184, možemo da podelimo sa 4, svi su deljivi sa 4. 16 kad podelimo sa 4 dobije se 4, dakle imat ćemo 4x na kvadrat plus 124 kad podelimo sa 4 bit će 31, dakle 31x plus 184 kad podelimo sa 4 dobit će se 46 i to treba bude jednako nuli. I sad ovu kvadratnu jednačinu, znamo da je opšti oblik kvadratne jednačine ax na kvadrat plus bx plus c da je jednako nuli, dakle ovde će nama a biti jednako 4, b će nam biti jednako 31 i c će nam biti jednako
46. I onda rešavamo kvadratnu jednačinu po onoj standardnoj formuli x1, 2, jednako minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4 puta a puta c kroz 2 puta a, odnosno x1, 2 će dalje biti jednako minus 31 plus minus koren iz 31 na kvadrat minus 4 puta 4 puta 46 kroz 2a, to je 2 puta 4, x1, 2 će biti jednako minus 31 plus minus koren iz 31 na kvadrat, to je 961 minus, ovdje imamo 4 puta 4, to je 16 i množimo sa 46, dakle imamo negde ovde 16 sa 46, 6 puta 6 36, 6 pišemo 3, pamtimo, 6 puta 1 je 6 i ova 3, 9, onda množimo sa četvorkom, 4 puta 6, 24, 4 pišemo 2, pamtimo, 4 puta 1 je 4 i ova 2 što smo pamtili 6, sad ovdje imamo šesticu, 9 i 4 je 13 i ovdje imamo 6, 1, 7, znači bit će 961 minus 736 pa kroz 2 puta 4 to je 8. X1, 2 je sada jednako minus 31 plus minus, ajmo da oduzmemo ovo 961 minus 736, 11 minus 6 je 5, ovde sad petica, 5 minus 3, 2, 9 minus 7, 2, znači to će biti koren iz 225 kroz 8, odnosno x1, 2 će biti jednako minus 31 plus minus koren iz 225 je 15, pa kroz 8, prvo rešenje ćemo uzeti sa minus, biće minus 31 minus 15 kroz 8, a drugo rešenje će biti minus 31 plus 15 kroz 8, x1 će biti jednako minus 31 minus 15, to je minus 46 kroz 8, a x2 će biti jednako minus 31 plus 15, to je minus 16 kroz 8, ovde možemo da skratimo sa 2 i dobit ćemo da x1 jednako minus 23 četvrtine, a x2 će biti jednako, ovo možemo čak i da podelimo, znači napišemo kao minus 16 kroz 8, to će biti minus 2 i rešili smo ovu kvadratnu jednačinu. To je to što se tiče ovog zadatka, pozdrav!